A sada u našem studiju sjajna mlada dama. Kako vide svijet oči tvoje, da li vide kao moje oči, da li je nama dan iste boje, jer ovaj dan će mi glave doći. Laži, laži me da bit će bolje, iako nikada neće moći, daću ruku da me vučeš dolje, bit ću zora tvojih crnih noći. Ja daću svaki ustav, daću šansu da bol mi se svidi, iako jasno se vidi da ti i ja nismo jedno za drugo, ne idi. Lako se skrene s uma kada stvari ti nizbrdo krenu, a zar nije to ljubav, jer ti mi tečeš polako iz vene u venu. Jako u snu zagrizi, reci da li si spremna na rizi. Ja glumim Henija. Da, ovo smo mi danas. Ovo smo mi danas. Tokom celog dana slušamo upravo Rizik i nismo jedini. Ovaj spot je za tri dana vidjelo koliko ljudi? Ma 1.100.000 ljudi, potpuno nevjerojatno. Tri dana, 1.100.000 ljudi. Sa prethodnu numeru koju je objavila, i to prošlog mjeseca, relativno skoro, i nju je vidjelo skoro 2.000.000 ljudi. Ne, reklo bi se da ju ide. Reklo bi se da ju ide, reklo bi se da je popularna, da je uspešna, ne moramo to ni da vam kažem, zato što je na sve ovo još i divna Džejla Ramović među nama danas večeras. Dobro nam došla. Dobro došla, draga Džejla. I hvala vam na ovakvoj najavi. Hvala tebi na Riziku, pošto to pevušimo od kad smo se dogovorili za gostovanje. Divno, baš mi je drago da vam se sviđa. Ne, pa pesma je fantastična. Pesma je nekako toliko hitična da mislim da je to najjači komentar. A ti kada si je stvarila, kada si je pravila, kada si razmišljala o tome da je snimiš, jesi li imala osjećaj da će ovako da prođe? Apsolutno. Od prvog dana je meni potpuno tako nekako ušla pod kožu i rijetke su pjesme koje nama pjevačima tako ostanu, a da su naše, da želimo iznova da ih slušamo. Da ne dosade. Tako je, a da ne dosade. Meni je to slučaj, čini mi se, sa Ruinom. Ruine i onda nakon toga Sparta, ok, mogu da je pustim, nije sad da ću da je stalno puštam, ali Rizik konstantno slušam. I ja uđem u auto i slušam samo sebe. Strašno. Sada, Ruine smo i mi danas saslušali, jer smo se sjetili tog gostovanja. To sam sad htjela da pitam. Od pre 4 godine. Kod nas je pevala Ruine. 2019. godina je bila, ti si to pevala uživo, a mi smo te slušali onako zamrznuti, naježeni. Sjećam se toga ja. Da, sjećam se ja. I baš sam malo prije komentarisala kako je ovo sada promijenjen studio, pa sam bila u fazonu, jesam ja uopšte ovdje bila? Znam da sam bila. Bila si. I onda kao sjetim se kad je to bilo, kako sam bila mala i kako mi je to nekako, brzo mi je prošlo, nekako mi je izbrisano iz memorije, vjerovatno iz razloga što sam ja tad bila potpuno nesvjesna svega što ja radim, jer mi je to bila udarna godina i nešto što mi je promijenilo život, i tako mnogo mi se stvari desilo da sam, da tačno imam neke tako momente koje sam negdje arhivirala, jel? Tako je, da. I sad kada promovišeš dve zapravo pesme, kako kažu, znaš li ko ti glavu nosi? Gde si? Istina. A da, istina. Gde se ovaj... Pa dobro je, šta znam. Mislim, eto, kazamat je bio prije mjesec dana i onda sam se ja i potrudila da nekako sve misije, znajući u tom momentu, da izbacujem još jednu pjesmu. Niko nije znao se meni, ali znala sam da će biti još jedna i onda sam rekla sebi, ajde da probam to sve nekako da malo pomirim i da onda istovremeno promovišem obje, iz razloga što ja nisam ni toliko često slobodna da sada mogu da idem iz emisije u emisiju kao što idem ove sedmice, jer sam cijelu sedmicu ostavila da se posvetim malo Mada ovako gledano po društvenim mrežama, sad se postavlja to pitanje koliko je dobrim pesmama i pesmama koje očigledno zažive takva vrsta promocije uopšte i potrebna. Evo, i mi smo i počeli ovaj razgovor. 1.800.000, 1.200.000 za 3 dana. Džela, to su neverovatne. Gde si sve najslušanija? Upravo broj 1 u trendingu. Bosna, Srbija, Crna Gora? Hrvatska, Makedonija čini mi se druga, Austrija je prva, Slovenija je prva. I na svetskom onom trendingu si 24. ili tako? 16. Svaka ti čast. Stvarno svaka čast, pa to je... Nerealan uspjeh, stvarno. I nas iznenadilo, vjerujte mi, nas iznenadilo. Heni i ja smo na toj pjesmi radili tako nekako potpuno opušteno i uopšte se nismo sad mi nadali, joj, kao mi pravimo, to će da bude hit, mi ćemo da budemo prvi u trendingu. Apsolutno ne.
pa lijepo nam je, sviđa nam se, e pa možda je ovo stvarno dobro. I na kraju je to ispalo kao top projekat i ljudima se svidjelo, što je na kraju krajeva najbitnije. E sad kad smo već kod ljudi, mi smo na TikToku pronašli jedan deo live-a vašeg, gde se ljudi pitaju pa ko se tu kome upucava. E sad, hajde da vidimo taj insert. Sad ćemo, čekamo insert. 1, 2, 3, 4, 5. Sad ćemo moći. Spremamo i neke nove pjesme. Ova naredna koja dolazi, ajde da kažemo nekad možda početkom naredne godine, je ukrala moje srce na prvo slušanje i vjerujem da će da vam se pa to mi je nekako bio cilj dok se me pravio. To mi je nekako bio cilj dok se me pravio da ukradem Dželjano srce. Ali eto, vidjet ćemo kad se napiše tekst do kraja, kad pesma izađe, kad se snimi spot. Šta misliš, da li mogu da ukradem tvoje srce tom pesmom? Kojom pjesmom? Pa ovom što treba tek da izađe. Pjesmom koju si napravio si ukrao moje srce. Pjesmom. Da. Da. Kako si ti jedna precizna devojka, djela svaka ti čast. Lepo reče, pjesmom. Ja sam njemu fino zvu rekla pjesmom. Henny uvijek ima tako random komentare i presmiješan je, znači uvijek je tako zabavan i uvijek je all over the place i nekako glasan je jako i sve on kaže što misli. Naravno, Henny se tu jako zezao namjerno da bi mene unezgodio, ali stvarno... Nije mu pošlo za rukom baš. Evo nije. Zna on da mu neće pođi za rukom i te zezancija. Ali Henny je stvarno super dečko i da, radi se na toj novoj pjesmi i baš smo komentarisali kao, mislim, on mene i dalje zezam, mimo kamera, on meni kaže, nisam ovom ukrao, kao nisam rizikom, hoću li narednom. Neka nastavi da pokušava i neka vam svaka bude ovako uspešna. Molim lepo. Molim lepo. Da li si navikla već na te, pa i on, ne znam, i neprijatna pitanja, škakljiva, da te pitaju da prokomentarišeš? Pa mislim, to je nekako sastavni dio ovog posla i najviše voli da čuju nešto o čemu možda ljudi sad, i ljudi, i mediji, i novinari, svi nekako voli da čuju nešto, da prokomentariše neka osoba što i oni komentarišu, znači što oni privatno onako sad hot topike. Aha. Znaš, oni bi najviše voljeli da sad da svi, evo naravno, da čuju odgovor na ovo, šta ja mislim na ovo ili šta ja mislim na ne znam sad koja su aktualna pitanja, da ih sama sebi ne postavljaju. Evo imamo ove izbore kod nas, 17. decembra, pa možemo da. Mnogo tih aktualnih pitanja, ali mnogo toga smo mi stvarno preslatkog našli na tim društvenim mrežama. Neke prosidbe se tu dešavaju, pa ti vratiš tu neke stvari. Kaže čovek, ne. Ne, kaže, ti si uzela. Kaže, ja sam prsten dao. Kaže, ja sam prsten dao, ti ga uzela, to ti je kraj. I sad, kako izgledaju ti nastupi? Ima, na primjer, J-Lo se čuje iz publike. J-Lo. Da se tako odozivaju. Da li će to biti novi ovaj... Evo ga, moj prsten je tu, vidi. Prsten, da. E, sad nismo... Pravo sam utkval, dečko je rekao, ja sam prsten, da. Ja sam prsten, da. Oni što se njega tiče, posao završio. Jes. Izvoj, ja njemu govorim, izvoj, ali mlada sam, previše sam mlada, usmi. Ne zanima me, ja sam prsten dao. A šta se sve dešava na nastupima? Vidimo često da ti dodaju mobilni telefon. Da, to je sada trend. To je trend da pokazuju srce, da ti sklopiš srce i da daju telefon. To je njima naprosto trend i oni vole da imaju taj moment da si ti baš uzeo njihov telefon i onda oni to mogu da kače i to kreće viralno i tako te stvari. Meni to je sve jako simpatično, ali to je u suštini ništa što se dešava na nastupima. Pričaj nam šta se dešava na nastupima. Ljudi ulijeću na nastupe. Ja sam bila zaprašena na nekolicini puta. Ma ne, ma taj deo nas baš i ne iznenađuje, moram da kažem. E, stvarno svašta se dešava. Ali super je, ja stvarno volim i te nastupe i sve što oni nose, to su tako ti neki momenti nezaboravni. Ali definitivno jeste ovaj snimak što sam prošena, onako jedan od najzanimljivijih i najgledanijih. To je od prvog dana prepopularno i nikad nije prestalo da se gleda. Ta iznenađenja su sjajna stvar, pa tako da i mi imamo jedno iznenađenje. Šta mi volimo, Majo? Da saznamo uvek šta se dešava. Malo iza kulisa. Tako da idemo sada na jedno mesto gde ja ovako opravdano sumnjam da je Dželjana praktično krenula kod nas upravo sve. Možda je s tog mesta krenula ili će biti... Mislim da obično tako bude. Sad vidjet ćemo, ne znam, sada ćemo proverimo da nam se javi sa tog mesta mlada dama, da vidimo i Dželjinu reakciju. Pozdrav za mladu damu. Ćao! Ja vas ne vidim.
ne vidiš nas. Ne vidim ni sebe. Imamo problem sa tehnikom, ovaj, ozbiljan. A ovaj, Džejla, Nena, Ilić. Nema, vidimo, Neno i divna si kao i uvijek. Evo, Nena, srce, da. Evo, srce, srce za Nenu. Nena je deo ekipe za Spot Rizik. Tako je. Ali verujem da ste svi lepi. Lepo našminkani. Lepo našminkani, bože, normalno. Lepi i bez šminke. I sad, Neno, kako je raditi sa Džejlom? Da li dođe nekada neraspoložena, možda posle nikada nekog noćnog provoda? Sa Džejlom je uživancija uvek. Ona je toliko jedno divno stvorenje i lepo. I uvek je kažem, kako ćemo da se šminkamo, Džejlo? Šta da sad, šta te, ja sad treba da uradim kada si ti već toliko lepa? I šta ja kažem, Neno? Duša moja. Eyeliner. Ali ne ravni, Neno. Ravni eyeliner. Ja sam toliko da sam ja smaram, Neno. A dobro, sad smo malo ove za spot promenili, pa smo yes nešto malo bacili u neki momentić drugačiji. Da. Neno, da li je sve ovo kako mi, cela javnost, doživljavamo Džejlu, a to je da je, mislim, osim toga što je ona očigledno prelepa, imam utisak i da je njena unutrašnjost divna, da je ona jedna prelepa osoba. Da, jel to tako? Ti je znaš jako dobro. Apsolutno je tako. Od prvog dana kad sam ju upoznala i stalno je to pričam, da to je neverovatno kako je to topla duša i kako je to divna. Divna osoba, pre svega, a o lepoti da ne govori. To je očigledno. To je očigledno i toliko je sa njom lagano sve, toliko ma predivno. Sad, dok je čekala gostovanje među nama, pevušila je Dina Merlina. A šta pevuši ovaj dok se spremate? Ej, pa ne znam za nju šta ona peva sa mnom, ali ja pevam Rizik. To sam ti rekla, Džejla. Jeste, rekla. Toliko pesma ulazi u uši, da je to strašno. Je stalno pevušim. Divna je Džejla i baš ti želim puno sreće sa njom. To sam ti to već rekla. Da, i evo i sad ponovno. Sad, Džejla, pitanje je za tebe. Nena pored sebe u privatnom životu ima ozbiljnog muzičara, ali ja znam silom prilika da nije baš lako slušati Nenu. Kako je, si čula kako izvodi ona taj Rizik? Nenu, šta je ovo? Nena se suzdržava. Kako su ovo pitanje? Nena se suzdržava od pjevanja uvijek, ali kod Nene, vjerujte mi, u njenom prostoru, ovdje u studiju prostoru, u njenom tom malom kutku, uvijek ide neka lagana muzika i kod Nene je onako uvijek dođete da dušu odmorite, kako je ona tako mila i ona tako ima taj ton. I bukvalno uživate dok se šminkate. Prvo, prelijepe uvek miriše. Nena uvek miriše najbolje na svijetu. I ima tu muziku umirujuću. Ja tu dođem i ja tu uživam. Ono, Neno, radi šta god hoćeš. Ne. Ja samo mogu da potvrdim. Ne. Sve. Zvaćemo te danas Nena Valerijana. Tako utičeš na ljude, smirujuće. Vjeruj mi da utiče. Da, Nena je tu stvarno od prvog dana, ona je radila i prvi spot, Ruine. Eto, Spartaka Zlamat se nisu snimale tu, ali da sam bila tu, to bi radila Nena. Ja uvek govorim da samo Neni ne moram da kažem, molim te obrati pažnju na to, jer Nena potpuno zna šta treba da radi sa mojim licem i uvijek imam najbolji make-up. Ti si ukrala neke trikove od nje? Vjerujem mi da jesam, baš sam je spominjala. Izvinite što vas prekidam. Izvolite. Ja, jako lepo. Toliko ima preciznu ruku, taj eyeliner izvlači Saša. Ja taj eyeliner jako volim i ja sam stvarno mnogo naučila od Nene. Isto tako mi je otkrila neke proizvode bez kojih sada ne mogu. I baš sam juče sam davala izjavu za Sori magazin. Radili smo neki intervju i pitali su me za taj beauty dio. I pitaju me baš ko te šminka i jesi li nešto naučila, ukrala. I jesam. I Nena tačno zna onaj proizvod za obrve, to nazvije, znamo, jedan magičan proizvod, tako da. Charlotte Tilbury, jesam. Dobro. Ja mi je bilo prezanimljivo u ovom razgovoru, Neno, hvala ti. Najlepše. Ja se iz studija Prostor samo sjećam onog pića sa zlatom, što je bilo sakriveno u malim čašicama što se pilo. Hvala ti najlepše, draga Neno. Hvala ti, Neno, i ljubimo te. Hvala i vama, ljubimo se, Makice, lepoto, ljubim te. Ljubimo te puno i hvala ti. Ćao. O, divna Nena. Nego, znaš što mene zanima? Sve vrijeme mi pričamo danas kako je Džejla imala onaj jedan intervju koji nam se svidio kad je pričala o tome. Da.
Zašto si se odlučila da kreneš sa studijama, kako praktično tebi je korona upala u negde, ono, kad je taman tvoja karijera da. Počela da hvata jedan taj prvi zalet, otkud ti sad ovde? Čekaj, oktobar je. Za malo, mislim. Još malo. Evo, sledeće nedelje. Pa u suštini da sam se odlučila, evo, znači ja sam dvije godine bila u Barceloni i stvarno sam provela tamo, ja mislim, najljepše dvije godine ikada. I taj fakultet i prijatelji koje sam upoznala, sve je bilo predivno i stvarno sam mnogo naučila što se tiče te ekonomije i stvarno je odličan fakultet. Međutim, sada već taj posljednji period mog boravka u Barceloni je bio i veoma naporan s obzirom da sam ja morala mnogo da putujem. I u jednom trenutku je to bilo okej, dok sam ja tamo bila radnim danima, vikendom sam radila, to je bilo okej. Međutim, onda kada su krenule onako intenzivni nastupi, da to više nije samo vikend i da obaveze više nisu samo vikendom, jer ovaj posao ne podrazumijeva samo nastupe, već evo i ovo ne pita za dan. I mnogo, vidjela sam da u jednom trenutku, u želji da postignem sve, popuštam na obje strane. I onda sam sjela sa roditeljima i bukvalno im postavila pitanje da li je vama okej da ja nastavim jednu godinu zadnju online. Da pratim ta predavanja bilo gdje da sam, jer tako imam pristup tim istim predavanjima. To je faktički, ja dok sam bila na in-class studiranju, mi imamo znači uvijek ispred nas jednu tablu na kojoj su uključeni online učenici i oni prate našu nastavu. Znači samo što nećeš propustiti, nećeš što mijenjaš način. Tako je, samo mijenjam način i mislim da je super uređen i da će meni to mnogo da olakša, da mogu i karijerno da se... Oni su bili presretni, ja vraćam se. Više pa više će se napraviti. Da, oni su bili jako sretni. Tako, oni su bili jako sretni što sam se odlučila na tu opciju, a i ovako, generalno, kad se sve stavi na sto, bilo je jedina logična opcija s obzirom na to koliko ne provodim vrijeme tamo, a koliko su veliki troškovi. Da li je tačno kada si krenula na studije da nisi tek tako davala svoj Instagram profil kolegama sa fakulteta da ne bi shvatili kada ukucaju? Da, pa bilo je to jedan period gdje nisam uopšte komunicirala na taj način s njima i kao ja sam to. Uopšte me to nije zanimalo, ajde da se družimo i onda sam im tipa nakon mjesec i po dana dala Instagram i oni su bilo fuzovi. I kad dođu uđe u Džejla Ramović, 541.000 pratilaca. To ide šok. Kako su reakcije bile? Molim te, to me stvarno zanima. Misliš da je neko pored tebe obična devojka, a onda shvate šta se tu sve krije, jel? I pa u jednom trenutku prije nego što sam ja rekla kao ko sam ja i šta sam ja, nisam ja to krila, niti sam ja to, e kao ja ću to sad čuvam pa da njih iznenadim. Ne, mislim ono, ne zanimaju me te stvari. To je bila situacija da je krenula priča, neko je rekao, lupio, da se ja bavim modelingom i da ona nije mnogo lupio, nije mnogo pogrešio. Pa dobro, nije da se bavim modelingom. Pa nije da se baviš, ali jasna mi je logika. Dobro. I oni kažu tako, bavi se modelingom, ja sam bio, ko? I oni meni vade, oni su našli na profilu Instagram od mog fakulteta mene i kao, ne znam, to je mojoj drugarici, mojoj cimerici su došli i rekli, e, ima djevojka kao model i vade je moj Instagram, a ona u smije. Kao, ne, nije model, nego moja drugarica i pivačica je. I tako onda krenulo, tako sam nastavila svima da govorim ko sam. I su tražili da sad kaže, ajde, zapevaj nam nešto, koleginice. A nisu. Nisu? Pa nisu. Mi smo baš bile, mislim, to su sve tamo malo ovaj... Kudni ljudi, čim neće da im peva Džejla Ramović. A ja hoću da kažem... Zato što, znaš, danas Maja, gledamo emisiju tu od pre 4 godine, kaže, Maja, moramo nekako bar malkice da nam nešto ponovo otpeva uživo, jer nam je to ne bilo omiljeno. Jest, pa vidi kako me gledaju sad, ono, čekaju da im pjevam nešto. Pa uglavnom na fakultetu stvarno nisu tražili. Ne. Pa nisi na fakultetu. Kako ste slatki, tako se namislili i čekaj. Pa ne, ali evo, ja ne znam dok li ćeš da nas ospravljaš. Biće kokeniju, pjesmom. Pjesmom. A šta voliš da pevaš za svoju dušu, stvarno, evo, da bi nas mogla... Tako, sve sam malo prije pjevala. Hajde to možemo čujemo. A šta sam pjevala? Džejla. Džej, upalite sa mnom svijeće. To je Majina omiljena pesma, sad bez sve šale. Bez sve šale. Bez sve šale. Je moguće? Moguće. I sad izvoli, molim te, počasti moju koleginicu Maju. Evo, za Maju. Upalite za mnom svijeće kao da me nema i onako duša moja odavno je njena.
Ispuklo mi srce, ko da je od stakla, put do njenih usana je prečica do pakla. Divna, Džela, pa kako sad kući posle? Pa ja ne znam. Sad u kafanu. Sad u kafanu, nećemo mi kući uopće. Nego, sad za kraj, da samo vidimo kad ti nama dolaziš ponovo. Znači, ta nova pesma sa Henijem, pretpostavljam negde oko nove godine. Nova godina, eventualno početak naredne. Mi se nadamo i radit ćemo na tome da bude što prije. Baš sam pri par dana kod Boška i Aleksandre na K1 rekla, mi imamo tendenciju malo da slažemo oko tih datuma i svega toga. Nama je to sve. Može, naravno. Eto, Henijem. Pozoravaju nas, a imamo važnu vest da vam pročitamo. Hvala ti, Džela. Hvala mnogo. Hvala divno. Hvala vama i hvala. Hvala, ali važnu i dobru vest za kraj. Naime, od 1. novembra svi mediji će biti u obavezi da prekinu program i da objave informaciju o nestanku deteta. Izjavio je to danas Igor Jurić, osnivač fondacije Tijana Jurić. Naime, mediji će u prvoj fazi... Tako je, ove primene sistema za uzbunjivanje u slučajevima nestale dece, taj sistem će se u Srbiji zvati pronađime, prilikom nestanka deteta uz nalog policije imati obavezu da tog momenta prekidaju program i objave formatirani poster. E sad, na tom posteru će se nalaziti fotografija deteta i svi njegovi podaci. Ovo je jako važna vest i jako je dobro da je Igor Jurić svojom zaista višegodišnjom borbom došao do ovog rezultata. I meni je nekako lepo da sa ovakvom informacijom završavamo današnju emisiju. Hvala vam najlepše. Ostanite i dalje uz Novu. Sutra sa vama, među nama. Sutra uz vas od 17 časova i 30 minuta naš Marko Novičić. Prijetno.